Današnja tema je šta se dešava sa subvencijom za novo zaposlene posle 1. januara 2018. Ja sam Milan Trbajević, osnivač sam knjigovodstva Knjiški moljac i pokretač bloga ft1p.rs. Subvencija za novo zaposlene traje do 31.12.2017. I to bukvalno znači samo za doprinose plaćene do tog datuma. Ukoliko, recimo, decembarsku zaradu isplatite u januaru, bilo to 1. januara ili 15. januara, za to nećete imati pravo za povraćaj poreza i doprinosa. Tu platu morate isplatiti sa 31.12. ili pre toga i za to možete dobiti povraćaj poreza i doprinosa. Što se tiče produžetka same subvencije, određena udruženja poslodavaca su to tražila od vlade. Da li će se odobriti, ne znamo trenutno, ali svakako ćemo vas obavestiti ukoliko do toga dođe. Hvala što pratite FT1P, vidimo se sledeći put i podelite ovo nekome kome treba. Ćao!